Lep pozdrav, dragi moji. Lep pozdrav od Milana Impe. Poštovanje sa moje strane, dragi majstori, inženjeri, moji pratioci. Sa ovim alatom koji vidite ovde i onim Brennerom, odnosno ovom garniturom, samo malo. Sa tom garniturom, pozdrav od mene, je urađeno sve ovo. Ova cev ne, to da znate. Samo malo da dođem do mog radnog mesta. Trideset i 5 komada ovih konstrukcija. Ovo su jako debeli materijali. Izvinite, malo sam promukao. Svako jutro ustajem u 5 i 10, 15 do 5, između 15 do 5 i 5 i 10. I onda sam i promukao, a non stop sam pod vatrom, pod jakom vatrom. Pogledajte debljinu. Sve je to, dragi moji, lepo urađeno. 35 komada puta prosek je 800 kg. Ove su teške tonu i 200, kao što možete da ih vidite. Ove su oko 600, ove su malo kraće. A imate tamo neke koje su oko 800 kg teške. Recimo ova. Dakle, između 600 i 1200 kg, prosek je 800 kg. Ja sam uradio 35 komada, sve. Komplet. 35 komada, dragi moji, puta 800 kg je urađeno za 2 nedelje. Drugim rečima, autogeno obrađeno za 2 nedelje. I sečenje, i autogeno sečenje, pardon, i autogeno izduvavanje, brajfovanje, šegovanje nije rađeno i autogeno ožljebljenje nije rađeno. Još neke operacije nisu rađene, odnosno samo 2 operacije su ovde rađene. Autogeno rezanje i autogeno izduvavanje, odnosno brijanje čelika i varova. Lep pozdrav od Milana Impe, do narednih radova. Ljubim vas i volim. Ajde, ovako ćemo.
Ovo je moj zaštitni znak, Brenner. Pozdrav od Milana Impe. Ćao!